Posle hip-hopa, džeza, bluza i roka u Niškom kazneno-popravnom zavodu su zasvirali i trubači. Ne bilo koji, već orkestar Dejana Jevđića, trostrukog prvaka na Guči. I ovaj, kao i svi prethodni koncerti koji se u poslednje vreme priređuju vrlo često, osuđenicima znače mnogo više no što znači čoveku koji nije iza rešetaka. Pozitivna promjena koja nam dosta pomaže ovde, čisto da budemo deo normalnog sveta i to. To je sasvim nešto normalno što se događa ljudima u normalnom svetu, u normalnom okruženju. Nama je ovde to, ne znam, kao svemirski brod da nam stigne. Ovde sam od 2003. augusta, nikad nije bilo organizovano ovako koncerti. To mi se dešavalo prvi put ovde. I radovao sam se i lepo nam je bilo u suštini. Sve ovo generalno je jako lepo što se tiče, mislim, i poštovanje prema upravniku, što je uspeo sve ovo da organizuje. Tu sam i delim iskreno radost sa svojim cimerima, sa svojim, tako reći, saborcima, ali u takvoj situaciji živimo da zapravo sve ovo za nas jako, jako lepo i iskreno jedan veliki doživljaj onako za sve nas. To je na neki način onako kako mi to vidimo i ispoljavamo. Zahvalni smo jako i ustanovi i upravi i svima kompletno koji su zapravo doprineli da se ovaj događaj i ostvari. Ovakvi koncerti su osuđenicima ne samo nagrada za sve ono što su u prošloj godini radili, već imaju i psihološku i edukativnu dimenziju, utičući na promenu njihovog ponašanja. Ovakva dešavanja doprinose tome da osuđena lica budu okrenuta nečemu što se zove sportski, kulturni, pa i sve ono što podrazumeva takav način poimanja ovog vremena ovde, tako da su rasterećeni svih onih stvari koje mogu da utiču loše na njihovo ponašanje. Znači, razmišljaju o nečemu što je dobro i što je lepo. Gostovanje pozorišne grupe je novo iznenađenje koje kazneno-popravni zavod priprema za novogodišnje praznike. Na ovaj način zaokružuje priču o modelu zatvora koji nije mesto na kojem se izdržava kazna, već mesto na kojem se ljudi koji su bilo šta pogrešili pripremaju za normalan život.